I čao ljudi, evo nas ponovo u Bosnian Games BL i mi ćemo danas malo igrati Counter Strike 1.6. Pa da krenemo, igrat ćemo sa botovima. Ajde, uzet ćemo T-Just 2x2. Uzet ćemo na hard i hajmo. Meni je ova igrica jako zabavna, ja igram na serveru. Eto, dobra igrica, ali ovu samo onako snimam pošto igram s botovima. I evo ga, uzet ćemo teroriste. Uzeli smo teroriste. A što mi laga nešto. Ljudi, laga mi. Mali kode, ajmo. Ubi me. Odmah idemo na game. Gledat ćemo na easy. Hajde. Ili smo mogli uzeti T-Just long, ha? Ma ajmo T-Just long. Pošto ona mi je nekako dobra i mala je, a može se puno ubiti. Ajde, uzet ćemo teroriste. Meni su eto onako draži teroristi. Samo zbog kalaša. Pošto kalaš je inače dobra puška. Šutite tu je. Kuda me ubi? O ne, kuda me ubi, kuda me ubio. Ljudi, ja imam VH, ali ću igrati bez njega, pošto zabavnije je. Headshot. Ajde, šta me znamo. Okej, idemo, ajmo ih da ih porokamo. Ajmo. Za redom ubio. Ajde. Ima li kog tu? Se sakrio. Hej ljudi, smirno onog dole. Mirno stoji. A mada smo. Da, ja uzmem svoju bombu.
A ljudi, dragi, što mi nešto laga kanter. Eno, pogledajte na to. Nema. O, tu je! Ajde, otkriju se, ne smiješ, Tako. Ja sam ga htio reći. Ljudi, ovaj ćemo video privesti kraju, još 2-3 runde i kraj će biti. Snimat ću još igara kao na primjer PES i i tako te igre. Valja ću tek snimati i šta je Bog nastavljat će. Ajde, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali, vidimo se uskoro. Ćao!